bih rekao ljudi da smo imali sudar, ovo moj branik je napukao. Evo ga. Evo me! Ja mislim da imam zavisni poremećaj ličnosti. I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš novi video, jer danas idemo gde? Da podignemo moj časopis u kom sam izašao. Ja nisam izašao u časopis. Nažalost nisi. Ali ovo mi je jako drago, idemo do prve trafike da kupimo časopis, da pročitamo šta sam ja tu tamo. Kaži bravo. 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 Čestitke, nadam se dobro si proslavio. Idemo do prve trafike da uzmemo časopis i da ga iskomentarišemo, jako sam ponosan na sebe i što delimo ovo sa vama. Do prve trafike kolima. Da. Da. Moj mir, ti još ne voziš. So funny. It's so fucking funny. Mila inače spava, ušao u svoj zimski san. Jako joj teško pada vlogmas, moram vam priznati. Želi da ima svo vreme za nas, ali mi nažalost radimo i ne stižemo da se toliko posvetimo koliko smo se posvetili na početku, ali volimo je svuda sa sobom. Ja sam se u skladu sa ovim lepim danom obukao onako malo džemperić, elegantnije, šta god. Moje raspoloženje za danas je već ono što vam buđe, smo opet imali situaciju sa parkingom, ja ću zvati Pavlka i to je to. Ne, zato što su stvarno ljudi džubradi i ne može se ponašati tako bez posljedica. Kada bi svi poštovali pravila, svet bi bio bolje mesto, tako da apsolutno treba da ih prijaviš. Pa uključi sva četiri. Što je stalo tu, izvini, zašto ti on se dere da ti promeni? Ne, ljudi ne znam da vas. Bože me sačuvi. Samo to. Bla, znači, pored osnovne škole smo stali, nalazim, evo ga. Dobre. Evo, jako mi je neprijatno, zato što se osjećam nemoćno, iako sam u kolima, osjećam se kao da samo mogu da krenu da je polup. Da, zato što je crveno, kao da mogu da nas polupaju sada sva ta deca. Strašno. Šta mi bi da ti nazdravim, šta mi bi da ti prilazim, šta bi svi... E, ovo je moro ovdje. Mićo, ja nemam cash, imaš cash? Mene loži samo cash, znaš da volim samo cash, samo cash. Gdje da stanem ja? Ja. Ne mogu ovdje, druga trafika. Ne mogu da stojim na sred semafora kao debil. Pravo si. Stižemo na trafiku, da vidimo da li imaju časopis. Izgleda da nemaju. Dobar dan, jel imate možda Gracija časopis novi, jel vam izašao? Ne, aha, okej, hvala. Nemaju časopis i ne znam da li postoji neka druga trafika ovdje u okolini. Ja se sada jurim, bukvalno se mičam, samo da vidim gdje je. Nemaju. Nemaju? Ne, ne dobijamo Graciju. Kaže. We did all this, ja okrenuo ilegalno polukružno zbog čega? Da oni ne bi imali časopis. Da, nemaju časopis i kaže da ne dobijaju Graciju, a nema, sigurno nema u ovom smeru ni jedna trafika. I ne mogu da verujem kako nemaju trafike u Beogradu. Nemaju, nažalost nemaju, nisam čak ni uzao nikog koloziru, zbunio sam se. Nazare. Našli smo drugu trafiku na kojoj će... Tako što sam ja stao da mi je za oduzimanje dozvole. Ajde. Ajde, niko te neće vidjeti. Dobar dan. Da li imate Gracija časopis? Gracija, ne. Da, izašao neki novi, nemate? Ne. Okej, hvala. Nemaju. Nemaju taj časopis. Jok. Sad ću vidjeti da li je ovo napisala ili neka prodavnica ili... Znate vi u kojoj legali mi stajemo? Jezio. Mi smo zapravo ti Beograđani koji retardirano voze tokom praznika. Bukvalno, we are the problem. Izvinite, jel imate Gracija časopis? Da li je izašao neki novi... E! Ili ovo? To je to. Uzet ću jedan i Coca-Cola Zero 2. Uzeo sam! Uzeo. Oh, hvala nebesima. I izmučkao Coca-Colu do eksplozije. She is here. Ljudi, stigao je časopis Gracija. Hvala Bogu viš. Pa dobro, šta, nije bilo na nekim trafikama. To je inače, hvala Coca-Coli za sponzorisanje videa. Dosta je, ljudi, on već dva videa uza stopce i tripo je da ga sponzoriraju. Sponzoriraju to, kao sam rekao, kao Ema. Sad ćemo da otpakujemo. Čekaj. Ja, znaš ti da je, nešto se kad sam posljednji put kupio neki časopis, ovo sam naravno uzeo svesrdno zbog samog sebe. Evo ga. Dobro. E sad ćemo da malo prilistamo. Vidimo na kojoj sam strani ja. Ovo, sve što smo mi kupili ovaj Dux Lay Antio. Stvarno? Da. To je jedan od lepših Duxeva koji imaš. Svaki put želim da ga ukradem, ali sam u fazonu ne, ako ga ukradem ti će me ubiti jer onda moraš da ga pereš i onda ga ti nećeš imati. Pomiriš i miris. Koliko dugo? Uf. Tebi se ne sviđa? Svet oko nas. Nove knjige. Da. Ja sad dok izlistam, trebalo bi da nađem negde sebe. Želim da snimim prvu reakciju ako ne ilazim na samog sebe. U kojoj sam sekciji ja? Evo me!
čekaj, evo me. Zvezda TikToka. Kada novinari tako laskaju, baš mi bude lepo. Zvezda TikToka, Lazar Filipović otkriva kako da postignete instant blistavoš kože i svoje must beauty proizvode. Da vidim. Evo ovako, prvi, Aquaphor. Drugi, L'Oreal Infallible, kako se zove, korektor, Embryolisse krema i Eucerin SPF. Vi znate da ove proizvode obožavam. Kaže ovako, moja tajna pred svaki događaj jeste Aquaphor. U malim količinama ga stavim na jagodice i usne, istina, što daje suptilan sjaj koži i fenomenalno izgleda na fotkama, a opet ne izgleda kao da ste se oznojili ili umastili. Kako sam samo nekako... Rođen da pišem. Rođen da pišem, kolumn. Kao Karleuš. Na prvom mjestu definitivno Eucerin Aquaphor Must, jer može da se koristi na milion način. Iz ispucale usne, za perutanje kože, suve laktove, crvenu iziritiranu kožu, kao i highlighter. Drugi proizvod bi bio moja omiljena krema zaštita od sunca, Eucerin Hydra Protect SPF 50, istina. Koliko košta je časopis? Koliko si ga platio u mojim parama, to te pitam. Aha, vidiš, nisam ovo što uzu obzir da su to tvoje pare. 500 dinara sam platio Coca-Colu i ovo, tako da ne znam koliko je Coca-Cola, ali konto je oko 200-300 dinara da je časopis. Pritom, prelepo, prelepo. Sada želim da snimim malo za story. Prelepo. Jaj, ovo je baš lepa stvar da se desi pred kraj godine koja je bila katastrofa za mene. Miću, kakva je tebi bila 2023. Možemo malo pričati o tome. Zamarajuće. Sada kako da kažem, kako je bila, bila je dobra. Bila je okej, okay. Onako, neutralna. Od 1 do 10. Mislim da... Tebi kad... ova godina bila neutralna. Ovo je bila jedna od tvojih najuspešnijih godina ikada u životu. Da, upravo sam kraju pričam o tome. Kad bi gledao sa pozicije trećeg lica, rekao bih to. Ali smo je onako. Mislim zapravo da je ova godina bila debilna sama po sebi i da u taj kalup koliko je moglo 2023. da stane, da je meni sve stalo, ne mislim nešto da je i ove godine eksplodirao nešto i... A misliš kao od ljudi, od da nikome ovo nije bila D godina. Da nikome ovo nije bila D godina, baš NPC godina 2023. Ja se slažem, ja govorim da su neparne godine uvek malo sranje, uvek se nešto desi na neparnim godinama. Dobro, zapravo, to je baš zanimljivo, zato što ljudi kada ih pitate kakvim je bila 2024. godina, oni pričaju... Srećna vam nova 1915. Kada ljudi pitaju kao kakva vam je bila 2023. osvrću se na svoje uspehe, ali ako bismo se osvrtali na to, onda bi trebalo i to podrazumevalo da smo bili srećni kao sve vreme. A realno moj osjećaj u stomaku je bio takav da kao da mi je cele godine nešto falilo. I to je baš sranje i to bih volio da mi bude prvi cilj za 2024. Ne samo da budem zahvalniji, nego nekako da samo budem jednostavniji u svojim željama, u svom danu, da nekako sve bude prirodnije, jednostavnije. Brzo si prešao s časopisa, aj ti nam objasni kako si ti dospeo za časopis. Dobro. Kako to neko dospeva uopšte u gracije časopisa? Da, za početak, ovaj časopis je svetski časopis koji je i kod nas i ove godine rade neku vrstu rebrandinga i mnogo mi je drago što me Milena kontaktirala, rekla je, Lazar, imam jednu ideju, hoćeš da radimo? Rekao, hoću, poslala mi je pitanje i ja sam odgovorio na neke beauty savete koje sam odlučio da vam dam u ovom broju, tako da ukoliko želite, slobodno možete da ga kupite. Ali ovakve stvari su velike zato što nije mala stvar izaći u časopisu, kao što nije mala stvar ni pojaviti se na televiziji, nekako, znaš kako ljudi drugačije te stvari gledaju. Nekako izaći u časopisu, pogotovo časopisu koji se bavi lifestyle-om, koji se bavi negom, koji se bavi lepotom, je za mene velika stvar jer sam ja osoba koja to zanima, tako da eto, baš je nekako lep način da se završi. Evo. Lazare, kupio si kolo ove godine, izašao si u časopisu. Nešto sam skoro pričao, kupio sam. Hvala, kolina sam završio. Dosta je! Negde sam bio, Mićo, pa sam snimio, nisam izašao u časopisu, nego šta se ono skoro desilo? Forbes, da, to smo Bravo. Rekli. Forbes je najpoznatiji i uspešniji biznis magazin u celom svetu, pa sad je stigla i srpska verzija kod nas. Mi pravili su listu 10 najuspešnijih influencera kao u Srbiji i nas stavili po mišljenju vlasnice jedne marketičke agencije na tu listu. To je isto velika stvar i meni se desila još jedna velika stvar, a to je da sam bio u radnjama, bre, baz radnjama, gde moja slika bila izloženo za Adidas kampanju. E, te sam primjer stvari ja ne doživljavam. Ja kao da, super, ali ne kao, ne znam kako da objasnim. Mnogo specifično zato što kada radite bilo što ima veze s internetom, kao što znate, internetu se sve dešava 4 puta brže nego u realnom svetu. Ako se desi jedna dobra stvar na internetu, sutradan će se desiti nova dobra stvar i onda se tako stalno sve brzo dešava i ne možete da se osvrnete. Ali evo, mi se sad osvrćemo na neke naše uspehe, pa vas pozivamo da vi dogledate ovaj video, razmislite šta je to na šta ste ponosni. To može da bude i dobra ocena na fakultetu, srednjoj školi, osnovnoj školi. Može da bude i poboljšan odnos sa sestrom, bratom, mamom, tatom. Ja
se na te stvari uvek osvrćem. Znaš šta bi još rekao? Ove godine sam se preselio, iznajmili smo stan, opremili ga. Ove godine sam kupio kameru, kupio sam telefon sam sebi prvi put. Ove godine sam kupio kola, putovali smo u 7 različitih država ove godine. Jo, ne znam, mislim svašta. Stvarno, toliko lepih stvari se desilo, a opet ova godina je s druge strane bila i velika lekcija, pogotovo za mene. U 2024. ulazim pametniji. Odimam vas u ostatak dana, ja večeras idem da se vidim sa Kaćom. Kaća je psiholog. Kaći sam se juče u očaju javio i napisao kako mislim da imam zavisni poremećaj ličnosti, tako da vas danas vodim na kafu da vidim. Kad lupi se. Ja, ne, ja kad nakon svega ovoga izgovorim da između ostalog 2023. sam istripao da imam poremećaj ličnosti, koji možete da zapratite, da mi kaže da li sam u pravu ili nisam u pravu. A Mićo, ti šta ćeš danas raditi ostatak dana? Trebalo da idem na večeru, da pravimo večeru kod Kristine sa Andrejem, ali ništa toga, zato što Kristina ima bolove u leđima. Tako da ja nemam šta da radim. E, znaš šta možeš? Ne, znam, ja ću možeš da očistiš. Ne. Da, što? Na pamet, ne. Zašto? Ne vidim problem. Ja vidim. No, pogledajte vi gužvu u Beogradu. A, pogledajte vi uključenje. Ušit ću se. Ljudi, vama je jasno da nikada neće sesti u kola. Mislim, generalno nikada, a pogotovo sada. Možda da gledam film. Onaj, Igra gladi. Ljudi, nismo vam se javljali danas tokom dana, ja sam se presvukao u pidžamu jer sam malo presnimio jedan jako važan video za mene koji ću vam sada pustiti. Kada smo malo pre u kolima snimali kako smo se osjećali 2023. godine, nisam u potpunosti bio otvoren. I onda sam odlučio da snimim ovaj video koji ste malo pre pogledali, jer za mene je 2023. bila užas, nimalo dobra i nije mi se dopala i ne bih je ponovio nikad u životu i nikad ne bih volio da se desi ni meni ni bilo kome ono što se meni desilo 2023. Tako da taj video koji sam snimio je da zaokružimo ovu celinu i da ostane u ovoj godini i da se više nikada ne desi. Ali poruka videa mislim da je još snažnija, a to je da na kraju dana ja imam ljude kojima mogu da se okrenem i na kojima sam zahvalan. To su ljudi koje gledate svaki dan ovdje u vlogovima, i to su neki ljudi koji stoje iza kamere, ali nikad se ne vide, ali su tu. Kako god godinu da snimali, kroz šta god da ste prolazili, nadam se da ste imali neki sistem podrške, jer na kraju dana je to, pored samopouzdanja, najvažnije. Ja radim na tome da samopouzdanje steknem, ljude već imam, bio sam malo otvoren ovdje sa vama, idem da se oblačim, da se spremam, jer idem da se vidim sa Kaćom, već sam vam je spominjao. Nosim kameru sa sobom, snimamo odatle sve, krenite samo da se oblačim. Ti ćeš, ljubavi, morati da ostaneš, znaš? Izvini, ali ti ćeš morati da ostaneš ovdje sama. Ja moram da idem napolje, a ti moraš da ostaneš sama. E, ljudi, ja sam upravo krenuo, pešačiću malo, ipak Kaća neće da me pokupi kolima, ne stiže, tako da idem do kafića i javljam se kad stignem. Ceo sam u kafić, čekam Kaću da dođe, poručio sam upravo kapućino i kad bi samo mogli dovedu nepušačku zonu, koju zapravo ne osjećaš dim, bilo bi savršeno. Ljudi, Kaća i ja smo se zapričali. Predstavi se. Pa ćao. Kaže ime, prezime, odakle dolaziš? Trina Matić, rođena u Mirjevu. Kako ste ti ja znamo, moramo to ljudima da ispričamo. Pre koliko smo se zapravo upoznali, ili ima 7 dana? Kaća i ja smo se upoznali random. Kaća, dugogodišnja prijateljica koga? Tine. Naše Tine Grabež. Tako, pohvali se malo, reci tvoju biografiju. Ja sam psiholog i svašta nešto pored toga. Ja sam vam rekao da sam ja pre par dana istripao da sam poremećen. Sam poslao Kaći poruku. Kaća, ja mislim da ja imam zavisni poremećaj ličnosti. Kaća je sela, mi smo popili malo čaj i ona je rekla, e, čekaj samo ovo da ti objasnim. I ona je donela blokčić gde će ona verovatno sad meni to da objasni, ja ću ovo isključiti. Kreće neka poluseansa, ja ne znam šta mene čeka sada. A few minutes later. Upravo smo završili seansu. Praktičan jedan alet, da ti se ne rascepa, evo, izvolite. Jedna od produktivnijih kafa, Kaća je dobar primjer osobe koja je uspjela da bude prijatelj i terapeut. Kako bi smo uopšte dugo, znaš kad, pa sada jevo. Samo želim da kažem da je Kaća nova na TikToku, tako da je zapratite tamo, zato što je sadržaj nešto slično što sam ja kačio ranije, a to je psihoterapija, tako da ako ste to voljeli, svidjet će vam se i ovo što Kaća priča, tako da, eto, jedan šalat za Kaću. Hvala, najljepše.
E, ljudi, samo želim da vam kažem da sam stigao u stan, rastao sam se sa Kaćom, međutim, Andrej me je pozvao i Mića i Andrej su imali udes. Oni ćemo malo više ispričati o tome, svi su okej, okay, sve je okej. Okay. Devojka je izletela Mići automobilom na raskrsnici i Mići je otpro. Jesu stigli? To si samo ti! Valjda je sve okej, okay. Ne znam o čemu pričam. Ako mi verujete, ako gledate ovaj vlog, znajte da ovo sve što gledate se desilo vama juče. Vidjet ćemo šta će se desiti, svakako mi će ima osiguranje, sa kolima će sve biti u redu. Bitno je da niko nije povređen i to je jedino važno. Hvala Andriju što mi je javio, ali sam se usrao, zato smo malo ubrzali sa kafom. Ja sam bila dobra! Sam bila dobra, najbolji pas na svijetu! Hvala još jednom Kaći, ako Kaća gledaš ovaj video, mnogo sam ti zahvalan. Otišao sam stvarno lepog raspoloženja sa kafe, nažalost ovo se desilo, ali će sve biti u redu. Ja bih rekao ljudi da smo imali sudar, ovo nije za YouTube, nažalost. Ne plačem, evo dođite da vidite šta se sve desilo. Uleteli su nam, imali su stop, nisu stali neka deca s problem dozvolom. Nismo im ništa radili tukli, bili smo dobri. Tako da, moj branik je napukao. Ovo ovde, rešetka kako se već ovo zove, isto. Evo, kao što možete da vidite, pokažu se ove ogrebotine. Tako tu. Pa letalnice nisu otpale, nego su izvaljene. Ja ne znam kako se to, koliko to košta. Tako da ići će ovo na osiguranje, jer ovo je mnogo skupo, branik je mnogo skup. Evo nešto je krcka. Veće večeras. A za sve je kriv Andrej Ruk, se ove stvari dešavaju s njim. Ovo je moj prvi sudar, jelterni sudar. Oni su nama uletili, pokosili nam sva sreća. Nisu malo kasnije, inače bi se udarili u vrata. Šta je to, 10.000 je bilo. Dobro auto je u voznom stanju. Sada ćemo sad opremimo kola i idemo kući. Tablice, ja ne znam šta ću s tablicom, mislim. I dobro jutro ljudi, ja vam se javljam iz stana potpuno sam jer su Andri i Mića otišli na šišanje. Odjavljamo ovaj video, dobro su svi, oni su se sabrali, kola su okej, okay, šteta je velika, ali će se popraviti, tako da ne brinite ništa. Ako već niste, lajkujte, šerujte, komentarišite i subscribeite se na naš kanal jer se bližimo kraju vlogmasa. Hvala vam što nas pratite, ljubim vas.